Prestala sam da kupujem sir, pravim ga od jogurta. U čiste i oprane tegle sipaću jogurt. Tegle nemojte puniti do vrha. Ne treba mi industrijski sir kada od običnog jogurta mogu da napravim svoj. Bez aditiva, bez hemije i znam šta jedem. Potrebna mi je šerpa. Na dno šerpe stavljam krpu. Tegle stavljam u šerpu. Poklopit ću tegle sa poklopcima. Sipam vodu u šerpu. Vodu sipam do malo iznad polovine tegle. Šerpu stavljam na šporet. Uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Voda je proključala, smanjujem temperaturu i kuvam 20 minuta. Toplota menja strukturu proteina. Kada se zagreje, mlečni proteini počinju da se vezuju. Ne plaćam industriju, pravim hranu. Ne treba mi fabrička tekstura kada je prirodna bolja. Ostavit ću tegle da se ohlade u vodi. Potrebna mi je cediljka. Potreban mi je komad gaze. I odvojit ću sir od surutke. Možete dodati začine po želji, ja ću dodati samo sol. Sir odnosim u frižider na nekoliko sati da se dobro ohladi i procedi. Dobili smo fantastičan krem sir. Krem sir čuvam u staklenoj posudi. Koristim ga kao namaz i kao zamenu za krem sir u jelima. Ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!